Dragi gledalci, kao što ste i navikli, Hajpova vredna ekipa je i danas na terenu. Evo, našli smo se u jednom predstavničkom kafiću, gde ću razgovarati sa jednom meni jako dragom sagovornicom. Ona je definitivno jedan od najpreciznijih i najstručnijih numerologa na čitavom Balkanu. Hajde da vidimo šta to predviđa vašim omiljenim estradnim ličnostima, kao i reality učesnicima, meni draga Ivana Skorić, poznatija kao Ivka numerolog. Ivka, drago mi je to opet vidim. Tako si mi ti, što ima novo kod tebe? Dobro sam, hvala na pitanju, hvala na pozivu. Pa ima svašta novo, evo, krenulo je leto, završila se škola numerologije. Idemo sad, čekamo septembar, to je neki sledeći rok za školu, da krenemo odatle. Kada sam u Beogradu, evo, ja sam u svom omiljenom kafiću, kafe Poštarac. Uglavnom, danas sam čak i ovde zbog neke svirke koju večeras imamo. To je neko dešavanje svakog petka, pošto je kafić od mojih prijatelja, onda volim tu da se opustim. Gledam evropsko prvenstvo, tu sedimo, ćaskamo, eto, ti si me sad zateko ovde. Pa malo se vidimo u kafiću, da ne bude više sve kod tebe u stanu, da ne bude kod nas u studiju. Jeste, pa dobro, ja sam zujelica, ti znaš da ja stalno zujem, putujem. Kad sam u Beogradu, uglavnom sam ovde, eto, ko hoće da me vidi, može ovde da me vidi. Možda da nisi smela da kažeš šta će da dođu fanovi, ima da te smaraju. Pa i treba da dođu, neka, okej, neka dođu. Dođu će, bit će ovde, nećemo će popiješ kafu na miru, bit će Ivka, šta me čeka, šta me čeka? Ne, ja volim da pričam, ja volim da pričam i sa klijentima i kako ti kažeš, sa fanovima. Da, reci mi, kakvi su tvoji planovi za ovo leto? Hoćeš biti ovde u BG-u, putovanja? Ne, evo, još nekih možda 15 dana smo tu i onda Aleksandar i ja putujemo, idemo u Grčku, idemo na odmor, na letovanje i mislim da ću odmarati onako poprilično do negde 10. avgusta i onda opet se pripremamo od septembra, škola numerologije, klijenti i sve kako ide. Lepo, kako je Aca, kako ljubav? Dobro, eno ga tamo, iza kulisa, vidiš ga. Dobro je, sve okej, onako kako sam ti rekla, sve se tako i odvija, lepo. On završava tu pesmu, to sam ti rekla i prošli put, pa će to da krene, ako Bog da, i od septembra, i ta nova pesma, i eto tako, dobro je, dobro je. Pa vidiš po meni da je sve dobro. Pa vidim da ti siješ. Hvala. Vidim, prija ti on. Kako mi ne prije. Jeste vi dobar na numerološki spoj? Sigurno si proverila sve? Jesmo, da. Nas dvoje pre nego što smo počeli da se zabavljamo, ja sam prvo tražila datum rođenja, kad sam videla da je to, ja sam rekla, okej, može. Da, mi smo super numerološki spoj, nema tih karmičkih brojeva, što je odlično. I to je super za svaku ženu koja želi da uđe neko vezu da prvo proveri da li je to numerološki ili astrološki dobro za nju, pa onda da ulazi ili da beži. Ja nisam pobegla, ja sam to. A šta bi radila da si uradila prognozu i videla da ste vi loš spoj? Jel bi nastavila tu vezu ili si baš slepo? Pa svakako bih, da, zato što smo se ovaj jedno drugom dopali, pa bi mi to iznivelisali nekako. Jel moguće to da si ide protiv? Pa da ti kažem, nije. Kad je neko karmički spoj, kad je nešto loše, ja ću da skinem naočare malo da me vidiš. Kada je nešto loše, onda je to loše. Ali dvoje ljudi, ako se potrude da to bude dobro, ako imaju volje, želje, poštovanje jedno prema drugom, da to bude kako treba, onda ne može sudbina nekada se promeni, bilo da je to dobro ili loše. Ali generalno, kada su te karmičke veze u pitanju, one su loše, pa ja o tome vrlo često i pričam, dok karma ne odradi svoje, to ne može bude dobro. Ali hvala Bogu, u moj slučaj nije takav. Kako nas leto čeka numerološki? Generalno, sve. Pa, znaš kako, ako misliš na temperaturu, bit će promenljivo. Temperaturu vidimo. Da, bit će promenljivo, ali vole bih konkretnije da me pitaš. Znaš šta konkretno misliš? Pa ljude ovako, znaš ček, mislim, generalno tad ljude, recimo, u Srbiji, na Balkanu, u naše gledalce. Pa nema tu nekih velikih promjena, jedino... Ništa strašno. Ništa strašno. Evo, pre tebi sam imala za jedan portal intervju gde su me pitali da li ćemo proći. Ja sam rekla u sledećoj utakmici ispadamo, mislim da je tako i bilo. To je što se tiče sporta, što se tiče nekih drugih stvari. Već kad sam oko toga, nekako bih se nadovezala na vaš reality koji će se prikazivati. Eto, to posle te pitam, ali... Da, ali možemo sad. Bože, čula si za imanje? Jesam, čula sam za imanje, bit će super. Ja sam malo računala kada se televizija otvorila i početak... Emitovanja sa septembra? Da, početka emitovanja realitya, super, bit će gledano, totalno gotivni likovi, ljudi iz naroda, mislim, bit ćeš prošarano, ali verujem u Sašu i verujem u televiziju i baš onako, ne zato što sam na vašoj televiziji, stvarno sam to gledala i računala, ne svakidašnje, drugačije, odudaraće i gledat će to ljudi. Baš će biti gledano, što je super. Eto, to vas očekuje. E, pa hvala. Da li tebe da očekamo tamo makar kao neku gošću, da dođeš malo gledati, da ove takmičare...
Pa da im malo vidiš službeno. Pa da im pročešljam, da, ali da budem ovaj, da učestvujem u realitiju kao učesnik nikada, ni u jednom. Ne bi mogla zbog vremena ili nisi taj pa tip? Pa ne bih mogla prvo ni zbog obaveza, ni zbog svoje porodice, ni zbog svog partnera, niti bi mi on dao da učestvujem u takvoj vrsti formata. A mislim da ja tu negde, ovaj, pošto sam onako žustra, lavica, oštra na jeziku, znaš kakva sam ja, verujem da bih brzo išla kući. A da li bi ti pustila... Nisam, nemam dobru samokontrolu, prosto, to je tako. A da bi pustila Acu da on učestvuje? Pa nema to što ja da ga puštam, ja znam da ga ja pustim ili ne, ali nije ni za on ovaj takva vrsta formata, ali ako ga pozovete i ako bude neka dobra ponuda, ako on odluči, neka uđe. U tom smislu mu verujem da ne bi napravio neki pogrešan korak, sigurno ne bi. Ne bi sigurno. Ajde, reci mi, prvo, ajmo malo na estradu. Ja sam te tražio za dva estradna para, da vidimo šta njih čeka. Nismo previše hteli estradu, hteli smo samo, evo, prvo ćemo Karleušu i Duška. Šta se tu dešava? Evo, ja ću ti reći, njena pesma kaže kar me kučka, ja sam veća. Ali to samo citiram reči njene pesme. Tako će i biti i ja sam uvek na strani žena, pogotovo kad su takve stvari u pitanju porodično nasilje. Prošlo je jezivo, ja sam pre tri godine, 2021. rekla da će se ona razvesti i to se i dogodilo. I sad ja ne bih da ulazim toliko duboko šta se tu desilo, ja samo znam za to porodično nasilje sa portala. Ona ide dalje, kolavica prava, nema tu šta da se priča. Ona će baš oko njenog rođendana ovaj, da i nekako, da kažem, stane noge. Ovo je jezivo, bolno. Mi joj želim od srca da to ide kako treba. Sad da ti ne zvuči kao kliše, ali zaista od srca želim da se tu, ovaj, ajde da kažem, stvari iznivelišu i da bude onako nekako ona sama sa sobom mirna. A sada se videla po numerologiji da je vrlo uznemirena, da to prosto nije ona, ovo nije njeno vreme i... mislim da je jako teško sve to podnela. Dobro, ipak ona je lav kao mi, ona je kao ti i ja, lavica, znači borit će se. Mi smo lavovi, da, ona je dupla lavica, ali ovi izborit će se naravno u avgustu. Može, mislim, vidjet ćete i sami, ali u avgustu stoji ovaj, njena potpuna dominacija na cijelom tom situacijom, što je super. A misliš da je sad njoj izuzetno teško, ona to ne prikazuje? Ona ne prikazuje, naravno, i ne treba da prikaže. Ja ću ti samo onoliko koliko treba reći, ovaj, kao numerolog, Jelenu ne poznajem privatno. Mislim da to je jedina žena sa estrade, jedna od retkih koju ne poznajem privatno. Ovaj, izborit će se svakako da, zato što je ona, kažem ti, dupla lavica i ne dona na sebe, nikad to po njoj nećete videti. Jeste teško, naravno, ali ne bih ni ja sada da otkrivam koliko je teško. Mislim da nije ni u redu. A jel postoji neka šansa za pomirenje? Ne. Ne? Ne. Zato što mnogo se... Oni mogu da se pomire, ali će da se odmire vrlo brzo. Znači nisu oni, nemaju to nešto u budućnosti. Pa ne, ja sam pre 3 godine rekla i baš sam se pitala, o Bože, da li će ona da mi zameri, ali ovaj, ja sam pre 3 godine rekla da će ona od njega da se razvede. Mislim, to je bilo neminovno, a ne zato što sad tu je neko nekog prevario ili što se već desilo, nego prosto nisu bili kompatibilni za brak. Bilo je jedno vreme lepo, dobro, hvala Bogu imaju 2 dece, ali prosto to više ne funkcioniše. Znaš, i kad je neko nekom sudbina, možda je neko nekom sudbina od tačke A do tačke B. A onda, posle toga, ta sudbina prestaje i u tom ciklusu se prode deca i kada stignemo ovde, nema dalje. A jel nju čeka možda neka nova ljubav? Zato što ti si, jedno, sećam se, rekla ja, da njoj si negde videla treće dete, pa te čudilo ja da nema treće dete. Ne, ja sam rekla da ona ima predispozicije i da njene godine ne prestaju nikakav problem ako želi da može da ima treće dete. I onda su mene svi pitali, joj, kako, ona je 78. godište, pa lako, mislim, on telesnom oplodnjom, može kako hoćemo, da njoj stoji, zaista, ako želi, znači to su aspekti, ako želi, jer ja svima kažem, numerologija ukazuje ili ne obaveze, ono što numerologija pokaže, ne znači da to vi morate da iskoristite se, možete i ne morate, postoje aspekti. Znači samo ima dobre aspekte za to. Postoje aspekti koji mogu da se izbjegne i ne mogu, ali ona to može da izbjegne i ne mora. Kako je muškarac numerološki njoj u budućnosti? Isto neki futbaler ili neko... Sportista svakako. Stvarno? Nemoj dalje da me pitaš. Opet sportista. Ajmo onda ovaj sledeći par. MC Stojan i Zorana Mićanović. Oni su sad baš ono aktuelni jer oni su kao čas zajedno, čas nisu. Trenutno se piše o njihovom raskidu, mada mnogi sumnjuju da je to marketinški trik. Da su oni zapravo i dalje zajedno. Meni je ona preslatka i njen numerološki broj, njen numerološki broj ukazuje da njoj fakat stoji stariji muškarac. Ja lično je sa njim ne vidim. Mogu da budu, pa nisam ni gledala da li je marketinški trik ili nije. Niti, veruj mi da nisam nešto to ni ispratila, ali ovaj, mislim da
Oni neće biti zajedno, ali njoj stvarno stoji od septembra jedan stari muškarac, sad ali stari 5 godina, 15 ili 20, ne znam. Ali u principu između 5 i 7 godina. Ne vidim ih zajedno. Znači ne neko ko je 20 godina stari. Pa ne može ona da... Mislim da, znaš, dvoje ljudi kada su ona... I da znaš da će Zorana, ona je i sad, ali će biti ozbiljna zvezda. I baš mi je drago. Neće moći jedno drugom da isprate te njihove karijere. Prosto neće moći. A šta čeka njega? Je li ima, je li čeka njega neka nova ljubav, nešto? Nisam gledala njega. Samo si gledala kao para? Da, kao para i videlo se kod nje da stoji nova veza od jeseni pa dalje. Njega nisam stvarno gledala, pa ne bih ništa ni da govorim. A si mi ovako videla tu, da li je to uopšte bila prava veza? Ili Marko Štirih, je li imalo tu nečega da su oni poklapali numerološki, bar u tom nekom trenutku? Ona se zaljubila. Ona se zaljubila. Za njega nisi videla? Ne. Pa dobro, ko zna, nekim ja se srećam. Vidjet ćemo šta će... Svima neki sa srećom. Naravno. Samo da je pravo i da nije foliranje. Naravno. E, ajdemo sad na temu realitija. To je nešto što sad ljude zanima. Rekla si, znači, za imanje misliš veliki uspeh? Veliki uspeh i prestiže sam zbog toga jer će biti nešto drugačije, nešto nesvakidašnje. Neko kaže, bleda kopija nečeg što je bilo, ne, varate se, ovo je totalno nešto drugačije. Vidim da ima mnogo... mnogo učitnika koji su ljudi iz naroda i odlična priča. Odlična priča. Ajmo malo sad nove realiti aktuelnosti. Znači, evo, svi bruje o Janjušu Aneli. I pogotovo o toj njenoj navodnoj trudnoći. Nije bila trudna, ja sam to decidno rekla, to i tvrdim. Nikakav aspekt nije ukazivao na to. Ozbiljna zebancija sa narodom, ozbiljna zebancija sa ženama. Opet ću ponoviti, ko prati mene, verovatno će da gleda i ovaj intervju. Da, znam da ste rekao. Da, ozbiljna sa ženama koje se vrlo, vrlo mučno bore za potomstvo. Ti znaš da sam jedna od njih. Da. I onako ozbiljno... Ajde, neću sad da... Pa pljuvanje po ženama koje se bore za potomstvo, oni se zemljaju sa takvim stvarima. Ružno. Ružno. Ali to ona smislila ili je to bilo eto, njoj nametnuto? Pa ja ne znam ko je to smislio, niti sam ulazila u to, ali je jako ružno. I sad ko zna o čemu pričamo, ljudi me vrlo dobro razumeju, pretpostavljam da će skapirati. Ne verujem da je njoj neko dao neku naredbu, ali da je isfolirano, da jeste. I uopšte osuđujem Janjuša zato što ona nije bila trudna i on je znao da nije trudna. Tako da njegovo ponašanje ne može, mislim, jeste on malo, ja sam rekao da on izgubio kontrolu nad svojim životom, ali on je provalio tu igranku i prosto nije hteo da učestvuje u tome. To je to. Pa naravno, a eto, Iva Grgović je meni rekla u intervju, baš još pre nego... Slušala sam Ivu, pozdrav za nju, da, moja drugarica Iva. Iva isto rekla, ne li laže da je trudna. Vidjela si, laže da je trudna da, i tako je sve rekla, rekla je, ona laže, bit će uskoro, izgubila je bebu, malo će plaća, već sve je pogodila. Jeste, Ivu sam slušala i rekla sam, pogledala ovu moju Ivu Đavolicu, isto kao i ja, misli, da, isto. Da. Pa mislim, nema tu šta. Ona je to rekla kao neko ko je učesnik realitija, mislim da je bila i pobednica. A ja kao neko ko se bavi time i ulazi u srž, mislim, ne, da nema trudnoće, nego blam veka. Sramota, kažem ti, za sve žene koje se toliko bore za potomstvo, da je to jezivo. Veruj mi da je mene rasplakalo u nekom momentu, jer znam koliko se borimo za to. Da. A onda neko to tako isfolira i tako lako se ode na, to, na taj abortus. Katastrofa. A reci mi, šta njih čeka numerološki, Janjuša i Aneli? Šta im vidiš za budućnosti? Zajedno biti neće. Isto, vraća se svako u svoje jato, samo što će ona otići u svoje porodice, što je okej, svom detetu. Znači, primit će ga žene nazad? Da. Hoće? Da, da. Ona je, čak i vidim, sada sam čitala nešto, stala, pa tako reći, u njegovu zaštitu, čime je pokrenula neke silne tužbe protiv tih devojaka tamo koje su joj pominjale, ali, pošto i ni ta žena nije ništa kriva, mislim. Ona je tu, ja verujem da njegova žena njega, Ena, jel, jako voli i da ona negde tu ima neku, pa i trpi neko, kaže, a oni su se dogovorili, pa vidi, ona meni deluje toliko negde... Poprilično normalno da bi se dogovarala s njim da on ode i da tako opelješ. To je glupa priča. Da. Sad on kao smuva Maju, pa ovo, pa opelješ. Mislim, glupa priča. A šta čeka Aneli? Pa pobeda, nažalost. Znači ona će pobediti. Pobeda, nažalost. Kažem, nažalost, evo, ja opet ponavljam protiv Aneli. Apsolutno, ja kao Ivka nemam ništa. Ja kao numerolog nemam ništa. Ali toliko ljudi tamo ima, evo, Milica je trudna. Da. Što ona ne bi pobedila? Ne razumem.
A je li ona, hoće li ona uspjeti da pobedi, jako je lažirala trudnoću, ili će možda pobediti zbog te lažne trudnoće, jer ljudi veruju to? Pa ona je sada žrtva u narodu Janjuševa, ali ona je lažna žrtva. Vidi, on je u nju jeste izvređio nekoliko navrata i meni je to bilo jezivo i to ne podržavam. I da je ona trebala posle svog partnera da nađe drugog partnera, ok, što bi bila sama, u njemu je našla neku uteku i to je to. Ona je imala neku drugu metu, ta meta joj nije ušla u reality i onda se ona opredelila za njega. Pretpostavljam da je nečim privukao, čim je mogla s njim da spava. To je što se tiče toga. Da li će ona, pa, znaš kako, ja sam rekla da će za mesto prvo da se bore Anita, Aneli i Maja. I to je tako. I neka žrtva će da pobedi. Maja nije žrtva. Maja mi u ovoj sezoni nije žrtva, da. Ova kao jeste, jer kao ispostavilo se da je matora nešto tu loša, a zapravo nije. Matora je stvarno nadrljala. Stvarno je nadrljala. Možemo ajde da pređemo na Anitu i matoru? Oni će se suditi, tužiti, to će biti cirkus. Anita i matora, stvarno? Da. Oko čega? Oko para? Ozbiljan cirkus, pa oko svega. To će tek da ispliva. Ja sam baš jedan intervju pred tebe rekla da ćete moći vi novinari ispred suda u kom se bude dešavalo suđenje, da vidite njih dve najčešće. I znaš kako, to ću ti reći. Ja ne osuđujem ni Anitu, htela je nešto da proba, htela je malo medijski da se eksponira, htela je malo da proba nešto što, za što ja apsolutno ne podržavam to, ako neka živi kako hoće i za istopolne veze, apsolutno nemam ništa protiv, ali ona je tu negde zalutala, videla da se zeznula, povukla ručnu, otišla u to neko jato drugo s Anđelom, to neće uspeti, neće sigurno, zato što vidjet će ti sami da neće, razočaraću njihove zajedničke fanove, da. Ali matora je baš odrljela, jer mislim da je tu svako negde hteo za sebe neki kajmak da uzme i ona je tu baš onako ozbiljna kolateralna šteta, ozbiljna. Pa, nakon završetka, matora će se vjerojatno izvući, nastavit će po starom, kako će... Pa naravno, što se neće izvući, da, mislim da ona je sada prešla iz ljutnje u mržnju i ona nju ne voli, ona je pa ni tu prestala da voli, tako da, mislim, nema tu sada kao izvući, ne izvući, ona se već izvukla, samo da vidi sa tim svojim prijateljima šta će i kako će dalje, zato što koliko ja čujem, ja ti kažem, ja te reality stvarno slabo pratim, jedino pred neki intervju prečešljam da bih videla o čemu se radi, ali vidim da... Znači čeka ih sud, bar to znam. Čeka ih suda i vidim da su njeni prijatelji, mnogo njih je tu upetljano, pa će tu biti ozbiljna borba. Šta će biti sa Šajmi onom? Jo, Dule, meni je to ozbiljan javašluk. Znači, ona njega ne voli, on ju voli. Ona voli Stanislava. Znači, to ti je ono kao baba za dedu, deda za repu. Evo, sad imamo i tu čuvenu svadbu. Neće tu da se desi ništa posebno loše. Nenad je, ja sam rekla davnih dana, još kad si kod mene bio, da on izgubio kontrolu nad svojim životom i konce potpuno je izgubio. On je dečko, ono, razoren skroz, on je meni kao tempirana bomba, neće biti zajedno. Hoće li se ono pomiriti sa Stanislavom? Nećeš da vam kažeš. Pa neću da kažem. Ima neke aspekte, a? Da. Da. A Maja i Stanislav ništa? Maja i Stanislav će biti, malo će se vidjeti kad izađu. On se stvarno u nju zaljubio. Maja on privukao seksualno, malo će se vidjeti još do kraja jula. Maja i Stanislav imaju ozbiljne aspekte za to. I mislim da su oni negde, onako i dalje negde, ne vidim da je to prekinuto. Ne vidim da je to prekinuto. Očekuješ od mene još nešto, slobodno me pitaj. Pa ne za tu četvorku, što je da te pitaj. Mislim, za taj četvorku, Šamiona, Maja, Stanislava. Ali ima tu nešto, što imaš još zanimljivo, to da mi kažeš? Da kažem zanimljivo, da se Ša nada da će posle izlaska njihovog ona ići kod njega, da će ona s njim živjeti, od toga posle nema ništa, veliko razočaranje u nju, sa njegove strane. Devojka jedva čeka da izađe da pobjegne glavom bez obzira. Ona se upetljala tu, verovatno kao ono, znaš, bila u kućini, više ne zna ni gde, ni šta, ni kako. Pokušava ona to da izgura do kraja, da ne ispadne loša, ali i ona je ozbiljna, ona je manipulator, nije ona, ošto je slatka. A Maja, šta nju očekuje? Znači, bit će malo sa Stanislavom, nakon toga... Pa Maja... Znači da je ona opet u reality ili će se... E, nisam gledala da li će ponovo u reality, ali sam videla neku novu ljubav od septembra. Pa opet u reality, ono? Pa, da, ali ta četvorka je zatvoren prostor, može da se desi. Možda neće baš ući u septembru, ali mogla bi da napravi pauzu. Dobro, vidim da smo nekako, čim mi se prečešljili, sve ove najzanimljivije, tu sad Janjuša, Aneli, imaš li
A šta će, evo da, šta će biti sa Neli nakon te pobede, ako ona pobedi? Će ona to da uspe da iskoristi na pravi način? Ma neće, ona voli da troši lovu, ona je lavica, ona je bahata, ona voli, ona je hedonista, ona voli da uživa, da putuje, voli skupe stvari, dobre nakit, dobra kola, dobre satove, skupe satove. Ona će to, mislim, ne za nju, ja bih za svakoga volila lovu koju dobije da uloži. Ali kažem ti, bit će mrtva trka između nje, niti Maje, zaista ne znam, eto, ko dobije pare nekih dobro unuči, a ko dobije Aneli tu nagradu, mislim da će ona to brzo da potroši, baš brzo. Pa koja bi bolje to iskoristila? Maja, vrovatno? Ne, Anita. Anita, misliš da bi znala? Ona bi uložila u biznis, da. A, pa ne delam baš koreka biznis. Mama bi joj pomogla. Misliš? Znači, trka između njih tri, ali nekoga Aneli kao na prvo mesto. Da. Vidjet ćemo. E, ajmo sad malo neke bivše reality učestnike. Ajde, recimo, šta se dešava s Dalilom? Evo sad smo malo prepričali o njoj. Ti kažeš kao Dalila se udala, ja pa to da, nisam. Pa da, meni po aspektima. Znači, po aspektima kao da se Dalila udala. Kao da se udala. I ovaj... Možda tajno udala. Mislim, pisali su mediji da se verila. Pa ja sam videla po aspektima da se udala. Ako nije, u avgustu je čeka venčanje, trudnoća u februaru. Ako slučajno nešto ne uspije u februaru, onda može, vrlo lako može da to bude jun mesec sledeće godine, ali jedan dečak će da se rodi. A hoće li ona da ostane u Americi? Jel ovaj dečko, znači bit će sad pa ovim dečkom? Pa ja sam vam rekla da nju čeka ovaj neko inostranstvo, samo što nisam videla da li je to baš Amerika ili Evropa i eto, tamo je otišla. Pa neka je. Dobro je. Pa dobro, što da ne. Znači, lepe stvari čekaju. Da, a šta će biti sa Aleksicarom? Eto, oni su nekako... Aleksandar i Filip sada u junu, ali ja sam to opet rekla davnih dana, da u junu imaju neke loše aspekte, možda je to malo slabija komunikacija, malo to, ta njena frka trka oko tih nekih papira, to ti pričam sve što ono vidim iz medija. Pa sam onda bacila oko malo jutros na njihov numerološki broj. I samo da se razumemo, pošto mi mnogo ljudi piše, vezano za njih dvoje, ovako. Oni su numerološki broj 731, čista sudbina. Znači, mogu da se posveđaju 200 puta, mogu da se zablokiraju i odblokiraju milion puta. Oni će, imaju jako teške aspekte do 10. jula. Od 10. jula ide rapidno sve uzlaznom putanjom i to će biti sve okej. Okay. Ja sam negdje rekla da će se oni venčati sad, da li će to biti jul, avgust ili kad god oni odluče. Ali ja verujem da će njih dvoje biti zajedno i sigurna sam u to. Od 10. jula pa nadalje očekujte neočekivano. Znači, misliš već ovog leta da možemo da čekamo njih u svadbu, a? Pa da, ti znaš da ja vezano za njih dvoje sam zaista sve što sam rekla, tako se desilo, osim za te blizance, što ne znači da Aleksandar ne može ponovo da ostane trudna pa da bude mala razlika među decom, ali evo za početak i ovo jedno neka bude dovoljno, a sve ostalo će se odvijati, eto kao što ste rekla, svi se hvataju nešto za glavu. Ja dobijam stvarno mnogo poruka u toku dana baš vezano za njih, to je nevjerojatno nešto, možda zato što znaju da ih ono gotim, da sam dobro i s njom i sa njim. I i onda stvarno mi mnogo pišu, ja zaista neke privatne stvari prosto ni ne znam, niti i da znam ne bih iznala, kamoli što stvarno ne znam, ali numerološki od 10. jula stoji to malo zbližavanje, malo su sad zahladnili odnosi, prosto su im se ukrstili u sedmom polju, polju ljubavi, neke četvorki, sad je malo loša komunikacija, ne kapiraju se, ne kapira nju, ne kapira na njega, od 10. jula sve ti je to, hvala Bogu. Sve će se rešiti. Ona je pričala skoro u intervju da planira preseljenje tamo za Crikvenicu, da sređuje papire. Zato kažem ju. Znači mora malo da se sačeka. Znači, isto biti, evo, kao što sad za Dalilu, možda je Dalila tajnu udala, će oni neku tajnu svadbu, će biti to javno. Šta misliš? Pa, znaš kako, to od medija ne može da se sakrije. Ali po meni je možda i najbolje da to oni pozvaniče u krugu najbližih, da se to ne zna i da to bude eto tako lepo, imaju bebicu i zašto da ne ozvaniče to. Slušala sam Filipa kad je rekao to žene uglavnom vole, mi muškarci to manje više, mislim da bi to onako bilo lepo da se ozvaniči i naravno svakoj ženi je i sami da sudi, tako da ne mora sad to da bude nešto veliko, glamurozno, ali da nešto ozvaniči, njihovom stilu. Neka bude i tajno, samo neka ozvaniče, neka bude sve kako treba i kako sam ja rekla, pa kad god. Da. Pa dobro, su oni po tebi nek omiljeni, ne moram omiljeni, kao najbolji reality para? Ma ja njih gotivim, ja sam naravno s Aleksandrom jer je žena, pa malo smo imale neke ženske teme, nju bolje poznajem, sa njom sam bliže. Iskreno ti kažem, ne čujemo se. Ona oko bebica obaveze, ja svoje obaveze, malo smo se razišli u tom. Ali mnogo ljudi mi čak i piše da li smo svađene tamo posle, mislim, ne mora ni razloga da svađe. Ona je meni simpatična i slatka i ona i on. Tako da ne znam šta znači omiljeni. Ja njih, nema... Ako me pitaš da li ih volim ili ne, da volim ih, da li su mi dragi, da. Da li sam ih uvek branila i stala u njihovu odbranu, jesam, pa to znaš i sam. Pa Filip je sam, kada sam bila gost na njegovom radiju na TikToku, rekao Ivka je jedina koja je stvarno mene branila i kad sam bio najgori. Tako da, on je meni simpatičan, on poznaje i nekog iz moje porodice, imamo tako neke konotacije i onda prosto, eto,
kako bih ti rekla, drag mi je, mislim da. I one i on, negde i u paketu i odvojeno. Znači čekaj lepe stvari, to je bitno. Sigurno od 10. jula pa nadalje, da. Super. Samo da prođe ovi loši aspekti, malo strpljenja. Dobro, da se strpeš 10. dana. E, Plitka, evo, prečešli smo eto malo estradne parove, malo ove reality, sve. Mislim, toliko si toga zanimljivog rekla, imaće o čemu ljudi da pričaju do našeg sledećeg intervjua, sigurno. Ja najviše bih volela, evo za kraj, da ti želim da i ti lepo odmoriš, evo pred vaše reality manje, da to zaživi. Da i tamo bude vaš gost, možda u nekoj tajnoj sobi, malo da gledamo šta će se dešavati. Želim vam svu sreću, veliki uspeh vašem direktoru, vašoj televiziji. Drago mi da smo se videli. Hvala ti, meni je drago. Za kraj mi reci to, šta želiš sebi? Sebi želim do kraja godine da... Nastaviš oko lepo sa Acom? Posao ide, da. S Aleksandrom se nastavlja, pa se nastavlja, to je do kraja života, to nemam sumnje. Eto, želim u sledećem intervju da ti dođem i da ti kažem da sam, da čekamo bebicu. Vrmi da ja to tebi predviđam još već neko vreme. To mi je najveća želja, da. To mi je najveća želja, eto, to jedino želim. I kad god su neki praznici ili tako nešto, on kao pomislite želje, eto, to mi je jedina želja. Zato sam na sve ovo što se dešavalo u tom realitiju ogorčena, ali dobro. Svako nas sve krsti, svako neka radi kako misli da treba. Što bi rekao moj Aleksandar Sinović, svako ima posla, uvek ima posla, ali ako svako gleda svoja, tako nešto. Tako da gledajte svoja posla, tu ima najviše posla. Radite na sebi, tu ima najviše posla. Lepo si rekla. Hvala ti puno na divnom intervju i ja se nadam da će se tebi isto ispuniti tvoje želje. Siguran sam. Hvala.